ovoj proslavi koja je organizovana od strane biblioteke, orkestra gitara i yoga centra u Lazarevcu. 23. decembra prethodne godine, pre 3 meseca, smo dočekali zimu uz pesmu i muziku, a sada je ispraćamo, pozdravljajući dolazak proleća na isti način. Nadamo se da će ovo postati tradicija. Svako godišnje doba donosi nešto novo, ali zahtjeva i naše prilagođavanje, usklađivanje sa prirodom koja kroz promjene daruje neslućene mogućnosti za svakog od nas. Nadamo se da ćete uživati u našem programu večeras i da ćete biti nadahnuti da kroz 3 mjeseca pri dolasku leta i sami uzmete učešće u istom. Program počinjemo s orkestrom, orkestra gitara. Prvo ćete čuti i imam jednu želju, a sa njom Eva Banke Cidane Vojne. Još jednom poljubim.
složena uloga. Posle ovoga što ste čuli, ja bih najavila damu Gordanu Drakulu, pesnikinju iz Velikih crljeni. Radi se o poeziji iz muziku Antonija Vivaldija. A šta ćemo čuti? Izvolite, pa šta poslušati? Proleće, ali pošto među članovima orkestra i ovdje u publici ima nekolicina nas koji praktikujemo jednu drevnu tehniku koja se zove transcendentalna meditacija, a tokom večeri će biti reči i o tome. Od mene ćete čuti ovako nedavno izašlo, kad sam dobila domaći zadatak od Srećka, kaže napiši nešto o proleću. Proleće i transcendentalna meditacija. Kako najbolje opisati buđenje proleća osim kao harmoniju dubokih tonova ukomponovanih sa zvucima raznoraznih zvona, a ponajviše sa onim zvončićima koje crkve poklanjaju deci na dan Lazareve subote, to jest za Vrbicu. Da, proleće je doba u koje pada najradosniji hrišćanski praznik, Vaskrsenje Hristovo. Dan kada vernici slave pobedu života nad smrću, vaskrsenje umrlih, izlazak iz tame u svetlost i slobodu. Ne morate biti vernik pa da uočite podudarnost između ovog velikog praznika i prirode, kada se iz raznih slojeva zemlje pojavljuju novi izdanci, a kukoljci krase gole grane drveća privučeni toplotom sunca. Zašto, na primjer, Vaskrs nije u ranu jesen, kada je obilje plodova šarenilo boja i prijatna temperatura i danju i noću, nego baš u proleće? Zato što u prirodi nema slučajnosti bez razloga. Zakon prirode je logičan i nepogrešiv i najbolje je kada mu se prepustimo. Na nama je da živimo sadašnji trenutak, neopterećeni prošlošću ili budućnošću. Doći će i proći će, dolazi i prolazi. Nekad sam o sebi mislila da sam neupotrebljiv svedok. Međutim, praktikujući transcendentalnu meditaciju, uverila sam se da sam neotuđivi deo prirode i pouzdani svedok njene lepote. Svima želim srećno proleće, srećne verske praznike i srećan život. Hvala. Ove haikue vezane za dan, za proleće. Vazduh opija, širi se miris zemlje i cveta lučine. Vazduh opija, širi se miris zemlje i cveta lučine. Podižem glavu, a umjesto neba grane pune trešanja. Podižem glavu, a umjesto neba grane pune trešanja. Prozirno nebo preklopilo je polje mlade pšenice. Prozirno nebo preklopilo je polje mlade pšenice. Pošto piše mi poeziju, Srećko, ja mogu još? Naravno. Dobro, evo recimo nešto ovako čarobna. Ti, koja si rasla u polju srećne deteline, hranila se mednim biljem, plesala sa lahorom i razvigorom, gde si nestala? Ostao je miris tvojih pesama i tvoje zvezde koje si sakrila pod listove divnih jagoda, pa jeleni više ne ljube košute od čežnje za tobom, gde si? Tražili smo te sami i uz pomoć žitelja šuma i potoka i uz pomoć majstora treptaja i tamo gde se dodiruju drugi svetovi, ali ti ne beše ni tu. Kao munja, vešto nam izmičeš, bez imalo želje da zastaneš, da te bar vidimo kad već ne dopuštaš da se poklonimo tebi, zanosno u svemu
muzom poezije. Priču, ja sve njoj ještraku. Priču i ja bi se time pozdravila. Ovo je bilo doduše konkurs biblioteke iz Knjaževca. Tema je bila tragom starina. Ja sam tu dobila treću nagradu, poslala sam ovu priču. Priča se zove Kredenac. Mnogi od vas se sjećaju zelenih kuhinskih kredenaca sa jednim dugačkim vratima, tri fioke ispod kojih je prostor za velike sudove sa dvoja kratkih vrata, a iznad zastakljene police za čaše i šolje. Jedan takav kredenac je još uvijek kod nas. Ima 50 godina, malo je mlađi od Barbite. Mama ga je donela u miraz. Iako je modernizovala kuhinju, on i dalje ima svoje mesto u letnjoj kujni. Kredenac po kredenac. Nismo mu čak ni boju menjali, osim što je povremeno osvežavamo. Mene čak nervira onako krupan i dominantan među pokućstvom, ali on čuva neke lepe uspomene. U velikim vratima je zalepljena požutela hartija sa mojim prvim slovima sastavljenim u reč mama. Inače, iza tih vrata držimo hleb koji mama redovno mesi. U našem zelenom kredencu je sve logično. Hvala. Ja sam već najavila da je program malo složeniji i interesantan. Ja bih sad najavila gospodina Milorada Miću Damjanovića. On će da govori o sportu, interesantna kombinacija, i govorit će o sportskoj poeziji. Znači je reč o diplomiranom pravniku i atletičaru i osnivaču Barničkog kluba i još raznim drugim. Pa izvolite. Hvala vam na pozivu, posebno što ste me pozvali za početak proleća, to je najljepše godišnje doba i ja bi sva godišnja doba menjao za proleće. I mislim da vam dođe neko tamo u Latković, a da kažem da u Latkoviću, verovali li ne, sa oko 400 stanovnica, malo više, ima 5 sportskih kluba. Možda smo rekao 9, ja mislim, ne znam da u Srbiji, u našem kolubarskom okrugu, pošto se mi graničimo sa opštinom Lazarevac, Latković, u najsevernije selo opštine Ljig, to nije tamo bio, a sa Udovicom nam je susedno mesto, se graničimo i sa Račevićem, to je opština Lajkovac i sa, mi smo znači tromeđa od svih opština Lajkovac, Ljig i Mionica, ti što mi pripadamo, Lajkovac, Ljig i Lazarevac, ti što mi pripadamo naravno Ljig. Ti sportski klubovi su dva futbolska kluba, ali počnem atletski klub, atletski klub je najpre osnovan ovako od onih koji postoje sad. Znači, u sredu 6. februara 1985. osnovan je atletski klub, malo slatko je sam upravo transformacijom do tadašnje atletske sekcije koja je osnovana u nedelju 22. februara 1986. Znači, februar je mjesec Slatkovača atletike, eto, otkad datira atletika u kontinuitetu u Latkoviću. 1986. ali klub je 1985. Kada fudbalski klub Proleter, u nedelju 14. jula 1985. slučajno se to poklapa sa ovom francuskom buržoaskom revolucijom, odnosno Pardon Bastilja, tako što je skupio, nema veze, slučajno se, kažem, mi smo tempirali sa tim. Onda fudbalski, pre toga još atletski klub, odnosno rekao sam, izvinjavam se, badmintonski klub Ekstaza Latković, u subotu 11. septembra 1993. godine, one hiperinflatorne, ali smo posle jednog krosa Ligu Latković, to da mi bili Marić, profesor, ne ga znate, mi smo se skupili tamo, ostali se 14 članova, zato se zove Ekstaza i Staze, a plus Ekstaza igra se sa zanosom badmintona, ne to objašnjenje zašto je Ekstaza. I fudbalski klub Mladost je osnovna pastora 13. juna 2002. godine, ne znam koji je dan bio, zato što nisam bio tamo, ove znam datume, mi imamo evidenciju sve ove, ovo su samo zbirka pesama o atletici, samo to je jedan pesnik Radiša Joksmović iz Latkovića pisao, a imamo i pesmu o sportu i oko sporta, koje smo mi skupili, odnosno liču ja, ali kažem uz pomoć oni su pisali i onda sam ja to htio da ostane, što je neko rekao ovdje, neko je rekao da treba da ostane, da se pamti nešto, mislim, što se dešava, jer nije sve prolazno. Jer samo da kažem da, bar za mene, živa sinteza prošlosti, sadašnjosti i budućnosti, ne samo sadašnji trenutak. Ne, ono bi bilo besplatno stalo, evo sad rekao već je to prošlo. Znači, ono što vam je lepo u životu i dobro,
čuvajte. Ili ćemo se, vi sami znate, svaki ima neke projekte uspomeni, živi se od uspomena, nije se ne živi od uspomena. Živi se sa sadašnjošću, ali se i projektuje blitska gitara u budućnosti, vi tako imate nešto što vas nosi u životu. Znači, nas u Latkoviću tamo najviše nosi sport, poštenje, istina, i mi smo stvarno srećni sporta. Mi smo srećni zbog sporta, sami, a ne možda Latković je specifičan po sportu. Kod nas nema da se jure samo rezultatima, da imamo, ne znam, vidjet ćete tu, mislim, ukratko neću mnogo da zadržavam, ali bili smo na raznim takmičenjima od Latkovića do San Sebastijana, Izmira, Istanbula, na te veteranske prvenstvima Evrope, sveta i Balkana, na prvenstvima Srbije, ne znam, nisu bili u badmintonu isto, pošto ima malo klubova, pa mi se odmah bi se hteli reket koji se bavimo, ali smo onda imali priliku da se takmičimo. Ali nije ono to poenta da samo rezultati. Nego dobar čovjek, dobar drug i filozofija i način, sport kao način života i filozofija života. Eto to, i neću više da završim sa tim. Evo nekoliko pesama, pošto je ovo proleće, bila je pesnikinja ove svoje pesme, a neću po jednu pesmu i dve od ovih naših, tako kažem, pravih pesnika o sportu, jer sam ja pisao, ali ja računam da sam ja dokumentarista, ja to sve tamo koliko je moguće registrujem da se ne zaboravim i da ostane za istoriju. Istoriju sporta našeg Latkovića, ali ja mislim i šire. Evo, prvi koji je pisao pesmu o atletici, baš on je počeo atletici, radiš pesmu iz Latkovića.